Žaklina jeste žena iz naroda, a on svakako prvobitno i primarno jeste dečko iz naroda koji je i tekako uspeo za svoje godine. U narednim minutima sa mnom u studiju će biti Stefan Usiljanin, glumac. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Majo, hvala ti na pozivu, bolje te naše, mnogo ti lepo ovde. Ti se dopada. I hvala na lepoj najavi. Da, onda baš moraš češće da mi dolaziš. Češće da se družimo. Ali ne u nekom ranijem terminu, nego u ovom poslednjem, ili tako? Ne, ujutru rano ništa. Nema snimanja, nema slikanja, ništa, apsolutno. Koliko to utiče na tvoju glumačku karijeru? Ili imaš neke probe da su prepodne? Slušaj, imao sam, mislim, kad nešto moraš, moraš. Kako funkcionišeš onda prepodne, ako već imaš toliki problem? Pa onda, ako moram da budem na probi u 9, na primer, ja onda od 6 navijam sat i probudim se negde oko 7, i onda popijem 2 kafe i onda sam ko nov. Mislila sam da ćeš mi kažeš onda ne spavam uopšte. Jedno mi se desilo da nisam spavao. Bilo mi strah da se ne uspavam i onda kažem, ajde bolje da ne spavam. A inače sam noćna ptica, mnogo volim noć. Kad svi spavaju, kad Beograd spava, ja volim da radim. I stvarno tad imam baš veliku inspiraciju. Tad pišem, tad čitam, tad završavam sve što treba da završavam. Ne znam, volim noć, volim tu tišinu. A ko ti inspiriš? Šta ti inspiriš? Mene, apsolutno svi ljudi. Kod glumca je najbitnije da čuje, da dobro čuje i da dobro vidi. A ja, Bogu hvala, dobro vidim i dobro čujem šta treba i šta ne treba. I onda stvarno to iskoristim kao inspiraciju. A komedija je tvoj omiljeni žanr? Jeste, ali bih volio da se pojavi neki reditelj koji će da mi da da igram nekog negativnog lika, nekog zlotvora. Videla sam u jednom intervjuu da si istakao da ti je negde možda i uzor Lane Gutović, jer je on pokazao tu moć transformacije da zaista može u različitim žanrovima fantastično. Dobro, ne bih ja to rekao baš uzor, ali jedan od glumaca koji zaista je uradio nešto što se tiče transformacije. I jedan od retkih glumaca koji posjeduje transformaciju uopšte. Ima tu jako puno likova. Ima pokojni Feđa Stojanović, ima koji je još radio Jova Radovanović, Boris Bizetić. Ima mnogo likova koji su radili stvarno ozbiljne transformacije, koje su onako baš glumački zahtevne. Dobro, mi tebe svakodnevno skoro gledamo u transformacijama. Jeste. Pa ti kažem, Majo, ja volim. Ja stvarno volim. Meni prosto glumac koji nema taj vid transformacije nije glumac. Kao i osoba koja se bavi javnim poslom. Svaka osoba koja se bavi javnim poslom i koja je ispred kamere treba da ima neki vid transformacije. Da li je to garderoba, da li je to styling, da li je to frizura. Treba da ima. Čekaj, je li neko banalizovao Žaklinu? Pa, mislim, verovatno da jeste. Nisi upućen u to konkretno, ili? Pa ne, da ti kažem nešto, ja to uopšte ne obraćam pažnju, iskreno. Kakvi su onda komentari za Žaklinu koje si pročitao? Pa ima i ovako, jednako, evo, skoro mi je u gostima bio Mili Čolić. Koji je poznat po britkom jeziku. Jeste, koji je poznat po britkom jeziku i koji mi je rekao da sam ja unuka Slavojke. Tako da, ima tu, znaš, ima tu što šta, ima negativni komentara sigurno, nije da nema, mislim, definitivno da ima, ali kako ti kažem, ja ne obazirem se na to, ja radim ono što volim, ono što znam, ono što umem, to publika voli i to ljudi koji mene prate, koji dolaze na moje predstave i monodrame, ljudi to vole. I ljudi vole tu tradiciju, tu Šumadiju i to nešto što je u meni, što ja želim da se bavim time, što želim da pokažem ljudima. Nikoga ne prozivam, nikoga ne provociram, apsolutno to kod mene nema, ali volim da se šalim. I zaista postoje takvi likovi. I nikad se ne okrećem pozadi. Bog mi dao oči napred i gledam samo napred, pozadi, nemam oči, ne mogu ni da se okrećem ni da gledam. Ali si te kako zapamtio svoje rodno mesto, svoj rodni grad, ono što je tebi u srcu, a iza tebe u smislu mesta življenja i građenja karijere, to je iza tebe, sada si ovde. Po čemu pamtiš taj rodni kraj, tvoje detinjstvo i neke svoje početke? Pa, znaš kako, ja sam odrastao u jednom predivnom gradu u Kralju, u stvari u selu Konarevo, i ja se stvarno ponosim time. Ja se 100 puta šalim, Lepa Lukić je opevala svoje selo, ja ću da ga odrecitujem. Ali ja pamtim apsolutno svu tu tradiciju i to odrastanje u stvari na selu i sve ono što u velikom gradu čovek ne može da ima i što nema.
ja sam imao priliku i privilegiju, čast da to imam. Jel se toga možda posebno i setiš sada tokom ovih novogodišnjih i božićnih praznika? Kako nije, evo sad sam za praznike bio malo kući i vratite sve ono unazad, vrati, pa fleševite, samo pucaju. A koji su bili ciljevi, Stefane? Meni? Kada si kretao? Evo ovo što sam sada. Si se plašio? Nisam. Nisam neko ko se plaši, volim da rizikujem i bez tog rizika nema zaista ni uspeha, nema ničega. Mora čovjek da rizikuje i mora čovjek da proba da bi nešto znao kako je to. Verujem da ovo što si rekao da imaš oči, da gledaš samo napred, a ne na zadnjoj strani glave, da tu možda aludiraš i na neke ljude koji su ti, ako nisu bili vetar u leđa, možda su te sprečavali na neki način da napreduš. Pa dobro, to je normalno. To je prosto normalno da imamo u ovom poslu kojim se ja bavim, da naravno da imaš i to podmeštanje nogu i da imaš ljude koji sabotiraju i koji žele da te stopiraju, da ti ne dozvoljavaju. Ali prosto ja svaki taj bedem kulturno i vaspitano preskočim i idem dalje. Prosto ne znam zašto bi neko stao meni, tebi, Petru, Marku, Janku. Na put, ali dešava se, neminovno je da se dešava, rekao si i sam. Pa dešava se, znaš kako, samo se dešava, ali ja to stano vešto preskočim. Ja sam se od uvek družio sa starim ljudima i sa starim kolegama. I uvek sam učio od tih ljudi, uvek sam gledao šta oni rade. A šta ti smeta u tvom poslu? Šta mi smeta? Sujeta. Sujeta, ljubomora. Mislim da će to da nas kao narod da pojede. Sujeta je ozbiljan problem, ozbiljan problem. I mislim da to, ja ne razumem sujetne ljude, ljubomorne ljude, pohlepne, alave ljude. To nikad nisam razumeo. I u privatnom životu i u poslovnom, mislim. To mislim da je ozbiljan problem i to mi baš smeta. A koliko se Stefan privatno razlikuje od Stefana poslovno? Da li sam ispred i iza kamere isti? Jesi to htjela da pitaš? Jesi ti ista ispred i iza kamere? Ja jesam. Pa dobro, kako ti kažem, ja samo ispred kamere ne psujem. A privatno stvarno psujem i... Jel to jedina razlika? Pa dobro, mislim, kako ti kažem? Pa generalno kad pogledaš... Sigurno imaš tužne momente. Čekaj da ti kažem, kad ti generalno ovako gledaš to i vidiš... Znaš šta? Svi se razlikujemo. Ispred kamere hoćemo svi da budemo lepi, nasmijani, sređeni, doterani. Što mene boli uvo da ja budem u stanu sređeni, doterani ili nešto u moja četiri zida. Dobro, u tom smislu, verujem da se svi razlikuju. Apsolutno. I mislim da neko ko se bavi javnim poslom i ko je ispred kamere, da on treba stvarno da bude lep. I stvarno treba da radi taj posao najbolje što ume, najbolje što zna. Apsolutno. A što se tiče toga, naravno, pa neću doći ispred kamere sad ovdje kod tebe u emisiju i da plačem sad. Znaš, a možda sam plakao malo pre. Razumiješ? Možda. Možda. On se nikad ne zna ko je malo pre plakao, a sad se smeje i raspoloženje. Definitivno. Da vidimo i po primjeru svetskog show biznisa, gdje su neki od ljudi koji su delovali najsrećnije zapravo u suštini bili jako tužni. Ja se malo toga plašim što kažu da najveći komičari su jako tužni u privatnom životu, a toliko nasmije ljudi, toliko su na sceni srećni. Toga se negdje malo kao ono plašim, razmišljam. A nema istina u tome iz tvoje perspektive? Nema, iskreno nema. Ja sam baš zadovoljan svojim životom i nema. Mislim, dođu trenuci, naravno, dosta ljudi koje volim nisu među nama, pa nekad se nečega setiš, nekad pogledaš neku sliku i vidiš. Apsolutno, mislim, kako ti kažem, dođu ti trenuci, to je normalno, su svima nama. Čekaj, kako se slažeš sa Kijom Kockar? Pa fino, sarađujemo, lepo. Da, super. Prvo si se nasmejao, pa si onda rekao... A ne znam što me pitaš za Kiju baš Kockar. Pa zato što sam videla između ostalog i sarađujete zajedno, imaš fotografije sa Kijom na tvom Instagram profilu. Pa lepo, mogu ti kažem, stvarno, lepo, fino, sarađujemo, apsolutno. Radimo za istu produkciju, radimo na istoj televiziji. Jel se družiš sa ljudima sa estrade? Da, družim se. Družim se i to je neka mala, ali odabrana ekipa. Zaista. To je jedna mala, odabrana ekipa i to su ljudi koji
koji zaista možda negde i ne pripadaju toliko estradi. I to mi se najviše sviđa kod njih. Pripadaju ili ne pripadaju estradi? U kom smislu pa ne pripadaju? Pa kao ličnosti ne pripadaju. Kao ličnosti... A što, šta misliš, šta je estrada? Šta je estrada? Kako opasna. Pa estrada, to ti je... to ti je jedna scena gde ljudi pokazuju svoje vokalne sposobnosti. Samo vokalne? Vokalne sposobnosti, pokazuju svoje atribute, pokazuju ono što znaju. Pokazuju svoj talenat. Sad nekoga pokaže dobro, neko loše. Mislim da je estrada krcata. Da je krcata, ali Bogu hvala, stvarno ima dobrih pevača i dobrih ljudi. Krenuši od produkcijske kuće gde ja radim, zaista, do sve ljudi koji su i dan danas na estradi, koji pevaju fantastično i koji rade. Ali nikada bih mogao ja... Mene svrstavaju malo u estradu, znaš? Kažu mi tako neki ljudi, kao ja, već si prešao si u estradu. Pa nisam. To što se ja sad družim sa tobom, a ti si pevačica, to ne znači da sam ja estrada, ali tako? Dobro, ali obitavaš na javnoj sceni. Pa obitavam. Tako da, Stefane, žao mi je estrada si. Ne, ja to neću nikada prihvatiti da sam ja estrada. Nisam. Ja bih stvarno... Mislim da estradi daješ neku negativnu konotaciju. Ja? Sada? Ne, nego generalno. Pa ne dajem, ali prosto nisam deo toga. Nisam, ja se družim sad sa, kako da ti kažem, ne znam, družim se sa ljudima koji su veterinari, pa nisam veterinar. Mislim, razumeš? A ti misliš da oni smatruju da si ti deo estrade jer se družiš sa ljudima? Je, pa da, to sam ti malo pre rekao. Da svrstavaju me negde ljudi i čujem često te komentare. Ali, dobro, tu su ljudi da komentarišu, da pričaju. Mi imamo predivne ljude na estradi. Predivne ljude. Kada krenemo iz tih manjih sredina, i onda ljudi misle da su sve pevačice loše. Da su ovakve, onakve. Kad neko kaže pevačica, to je nešto. To uopšte nije tako. To ima predivnih ljudi. Preinteligentnih ljudi. E, si ti tako mislio? Nisam. Nisam nikad mislio tako. Nisam, uvek sam gledao nekako i dublje i šire. Nikad nisam mislio baš tako kao što misle pojedinci. A šta se pokazalo kao istinito? Od onog što si imao u svojoj glavi kad si kretao? Pa ima, kako ti kažem, ima tog nekog lažnog sveta. Ima tog nekog lažnog predstavljanja i lažnog sveta. To je kao i na ovim društvenim mrežama. Kad svi želimo da budemo lepi, skockani, u 7 dana neko jede biftek i slika taj biftek, a ne jede kući, a ne slika supu iz kesice kad jede u svom stanu. Znaš, postoje to neko lažno predstavljanje, zaista. Naravno, pa ima, ko u svakom poslu. Ima nas i ovakvih i onakvih i zaista, kako ti kažem. Ali Bogu hvala da ja zaista sarađujem sa divnim ljudima. Zaista sa predivnim ljudima i... U produkcijskoj kući Hype, gde se ja nalazim, zaista su predivni ljudi. I ljudi, profesionalci i stvarno znaju šta je show business. Kog ti nisi deo, ali tako? Kako? Kojeg ti nisi deo? Sarađujem sa njima. E sad, zavisi šta spada po show business. Mislim da apsolutno javni život spada u show business. To se slažeš. To se apsolutno slažem s tobom. Apsolutno, da tu mislim nema podele neke. Da. Kako vidiš Žaklinu u budućnosti, a kako Stefana u Siljanina? Pa znaš šta, ja uvek to kažem da je Žaklina negde moje prvo dete. Ja to uvek nekako tako gledam. Poraslo je? Pa poraslo je, jeste, malo se podgojilo, ugojilo. Kako je vidim? Pa vidim je, ja nju vidim takvu kakva jeste i tu nema promene. Što se tiče tog nekog osvežavanja i nešto, apsolutno ne. To je ona. Baš takva bezobrazna, drska, plemenita, pametna, inteligentna, lepa, ružna, apsolutno sve posjeduje. A Stefan? Pa znaš šta? Pa to ćemo da vidimo. Očekujte, ne očekujte. Pa ja sam neko ko zaista voli da uvek iznenadi ljude i ko voli da... Meni je bitno samo da su ljudi srećni, da se smeju. Meni je to negde najbitnije. Da li se to bila Žaklina ili bio Stefan, apsolutno to nije bitno.
Dakle, naravno, to je zajednička crta Stefano pa i Žaklin. Pa kako nije, pa jeste. Ali, negde, mislim, kao i svi mi, negde ja želim, naravno, da sebe vidim negde tamo, jele, visoko, lepo, fino. Ali je taj put trnovit kao i svaki put. Dobro, do da uspeha. Bude što lakši da. I da se što pre ostvari, da budeš zadovoljan. Pa ja se iskreno nadam. Zaista sam i okružen predivnim ljudima, što je meni jako bitno. Da. Hvala ti, Stefano, što si bio danas moj gost. Hvala tebi na pozivu, baš mi bilo lepo. Ta mačka, znači, ne pomera se. Vidiš kako je lepo i prijatno ovdje vidim, kod mene. Ali će iši jaz da dobije koliko si iskrenula. Neće, to je njena prirodna pust. I slušaj, samo moram pred kraj da pozdravim sve gledalce, naravno, i da kažem Višnji Petrović da me ostavi na miru. Višnji Petrović da te ostavi na miru. Višnja, imaš super pesme, veliki pozdrav od nas. Slušaj, Višnja je predivno, malo pre smo se čuli, pozdravila te. Hvala. I upravo nas sad gleda i fantastična je ova pesma Psiho. Jesi čula? Kako nisam, sve sam čula. Kako je dobra stvar. Ali ipak više volim Kida bivša. Što, jesi ti bivša? Pa svako je nekome bivši. Ali si se više pronašla u toj. Hvala ti, Stefane, što si bio danas. Hvala tebi, Majo. Moj gost u prethodnim minutima je sa mnom bio Stefan. Siljanin, ostanite do 15 časova, još vrlo, vrlo kratko, do kraja Grand Magazina.